Ako hoćeš auto, moraš napisati kakav auto hoćeš. E sad se može dogoditi da ne znaš, ne razumiješ se u aute. Ne znaš li to treba biti benzinac ili dizlaš. Je li automatski ili ručni mjenjač? Jel, ne znaš, nisi siguran, nemaš pojma. Ja dan danas ne mogu se odlučiti jel bi bilo pametno kupovati dizlaša, odnosno šta kupiti, dizlaš ili benzinca? Imaš razloge za i protiv. Ili recimo električnog, da li kupovati hibridni auto ili ne? Imaš razloga i za i protiv. Ne mogu se odlučiti. Treba mi netko koji ima više iskustva o tim stvarima, bolje poznaje stvarno stanje danas te tehnologije, da mi pomogne napraviti projekt i zadatak. Da se uživi u mene, u moje potrebe, da mi savjetuje. I tu se dolazi do izražaja uloga konzultanta. Znači, konzultant je netko ko se razumije u ono što vi hoćete napraviti, tko je spreman slušati vaše snove, vaše potrebe, i onda vam pomoći napraviti dokumentaciju koja mora izaći prema svima ostalima. Znači, prva stvar je projekt i zadatak. Vama konzultant pomaže sročiti projekt i zadatak. Šta je to što ja hoću i vidjet ćete koje su još ograničenja i tako dalje.